Usled konstantne popunjenosti smeštenih kapaciteta, prihvatilište za napuštene pse i mačke i sve većeg broja pasa na ulicama, služba zoohigijene počela je realizaciju CNR programa Uhvati, steriliši, pusti. Ova mera podrazumeva da se psi lutalice pokupe sa određene lokacije i dovode u prihvatilište kako bi prošli trijažu i dobili obeležje u vidu narančaste markice sa brojem. Nakon toga životinje se ponovo vraćaju u blizinu mesta sa kog su uhvaćene, s tim što su sada bezbedne po okolinu, dok oni koji nisu u mogućnosti da budu vraćeni na teritoriju zbog svoje veličine i agresivnosti, ostaju u prihvatilištu gde se dalje radi na njihovoj socijalizaciji i pripremi za moguće udomljenje. Psi koji su dobrog karaktera, koji nisu ujedljivi i koji su spremni da se vrate nazad na lokacije sa koje smo ih i uzeli, budu vraćani, znači s tim što su obeleženi jednom narandžastom markicom. Narandžasta markica ima svoj broj i narandžasta markica znači 2019. godina. Razlog zašto postoje te markice je sledeći. Znači, nama je lako vizuelno da prepoznamo toga psa kada smo na ulici. Drugo, građani mogu da znaju da je taj pas čipovan, da je taj pas vakcinisan, da je, da kažemo, na taj način bezben i da je procenjena njegov karakter. Ove mere imaju za cilj smanjenje populacije pasa na ulicama, koje, dodaje naša sagovornica, neće biti moguće ukoliko sugrađani ne vode računa o svojim ljubimcima, kako bi edukovali Subotičane o obavezi čipovanja i vakcinacije životinja, kao i o odgovornom vlasništvu. Prihvatilište je uporedo sa CNR programom pokrenulo i kontrolu vlasničkih pasa, gde u saradnji sa komunalnom policijom i komunalnom inspekcijom obilazi domaćinstva po mesnim zajednicama. Kontrolu smo uradili u 547 domaćinstava, gde smo našli 424 psa. Od tog ukupnog broja pasa imamo samo jedan manji deo, to je znači 26% pasa je čipovano i vakcinisano. Nakon ove naše akcije i ove aktivnosti na terenu, mi smo sad dobili neke prve rezultate gde smo podigli za 10% čipovanje i vakcinaciju pasa. To građani naši treba da znaju da im je to zakonska obaveza da urade, znači čipovanje i vakcinaciju. Pored toga, iz prihvatilišta apeluju na vlasnike da sterilišu svoje pse, ukoliko se ne bave njihovim uzgojem, čime će se u velikoj meri smanjiti neplonsko razmnožavanje životinja i poboljšati njihov karakter. Vi nećete promeniti u gorem karakter vašeg kućnog ljubimca, samo u boljem. Jednostavno, postaće pitomija, nema potrebe da pobegne napelje, nemate problema sa neplonskim štencima ili tim mačićima, ne izbacujete napelje, nama je problem veliki. Iako je čipovana životinja, ako vi u sledećem koraku nećete uraditi sterilizaciju ili nećete voditi, ne morate vi da sterilišete, ali morate da onda vodite računa da ne dođe do tog neplonskog parenja, vi nećete imati štence ili mačiće na ulici. Jer mi u stvari odatle imamo, jesu mama i tata možda čipovani, ali su štenci nečipovani, nikad se ne zna kako oni završavaju. Oni često umiru veoma, veoma teškim mukama. Gradsko prihvatilište za napuštene pse i mačke jedino je u Srbiji koje sprovodi CNR program uporedo sa kontrolom vlasničkih pasa, čiji preliminarni rezultati će se moći vidjeti u naredne dve godine, nakon čega će on biti preusmeren na rešavanje problema napuštenih mačaka. Ove privremene mere, kažu iz zoohigijene, trebalo bi da dovedu do minimalnog broja lutalica u našem gradu.